I pozdrav svima, ja sam Stefan, a vi gledate još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Nadam se da vas ne smaram s ovim preživljavanjem, ali... Dobro, znači... Odmah jedan problem. Čim sam ušao, odmah je Creeper mora da dođe i da raznese ovo sve! Sorry. Ali da mi ne pričamo o tome, da ja kažem šta se desilo u prošloj epizodi. Znači napravili smo ovu kuću, ali ja sam snimao i nije mi se snimao zvuk. Da. Ova epizoda znači mora da traje 10 minuta ili nemam vremena više, pošto je ipak da malo brže stavim to na YouTube. Znači ovako, mislim da se nećete ljuditi za jedne epizode, ali mnogo toga smo uradili. Znači skupili smo uglja. Napravio sam mač jedan, ali to sam imao irona. Napravio sam ovu lopatu, tu sam skupio jedan iron. Mislim da imam 3 irona što kad sam išao rudariti, ali nisam siguran, znači nemojte me držati za riječ. Malo sam raspoložen pošto... Jevi ga, ono mislim. Znači, to sam sakupio. Nadam se da se nećete ljutiti zbog toga, zbog jedne epizode. I da. Nemojte misliti da je cheat, ja bih rekao da sam čitao i eto, ali imam ovdje stakla sam ispekao, to sam, pokazat ću vam mjesta gdje sam to sve. Znači danas ćemo raditi, u ovoj epizodi radit ćemo ova stakla. Ovdje ima baš dosta. Malo da oslobodimo ovdje. Evo ovako, sad ćemo da rasporedimo. Znači ovdje ide sve što je od drveta. Znači i coal ćemo staviti. Ovdje kamen, zemlja ovako, znači stikovi ovdje. Ovo iron ide, ovdje stone, znači stone. String ćemo sa dirtom staviti. Ovo je hrana, znači ovo mi ne treba. Ovo je dirt, ne treba mi. Ovo ne. Tako. I cobblestone ovdje. Tako da. I napravio sam i bucket. Ne, nije bitno. Evo ga, odmah fail. Ja mislim da neće biti toliko failova. Znači, ako vam se svidi tekstura, neću ostaviti link u opisu, samo ko napiše komentar da želi teksturu, ja ću mu dati. Ali ću je mijenjati. Stavit ću Faithful Venom, pošto mi je to nekako omiljena. I eto, ostalo mi je stakla, ali od viška glava ne boli. You can only sleep at night, pa ajde pa je night. Ovako, malo sam više raspoložen u minut. Jebela mater, nemoj samo reći da je Creeper tu. Če imamo monster. Pauče, molim te dođi kod mene. Samo. Dok on je tu, ja ću da napravim bucket, da mi se sjeti. To treba da se zna. Kad imamo kola da malo potrošim, znači ovo ide ovako. Malo samo da osvijetlim ovu kućicu. Ja najviše volim osvjetljivanje. Ali to je dosadno. Ako ste gledali prošlu epizodu, ostavite like. Dobro je. Znači, nećemo da izlazimo odmah, pošto treba da izgori ovdje, momci. Evo ovako, šta sam planirao u ovoj epizodi da radimo? Ništa. Da se zezam po ovom preživljanju. Aj pukni tamo pa ću ti jebat sve.
Dođi u vodu, dođi u vodu, bre. I sad zbog ovog creepera moram da gubim vrijeme. Pa dobro, tako to ide. Šta ćeš? I ja tek sad primijetim da mi moram da jedem. Ja sam Smokić, copyright. Sad je ljepše. Znači, dosta smo toga uradili u prošloj epizodi, ali sorry, pošto jebi ga. Znate kako to ide. Da idemo u village. Moram malo da nešto da ukradim. Šta bi sam danas planirao još da uradim, znači, a da vas to ne smara, znači, to mrkvica, ima li krompiri, potato. O, djelovi villageru. Ovo mi treba seed da dovršim svoje. Ajde, ukro sam ti malo. Samo malo da vidimo imamo li kakvi resource pack. Isključit ćemo resource pack pošto me ovaj nervira. Tako da očekujte u sljedećoj epizodi ovaj Fateful. Jao, kako je sad sve lijepo. Očekujte parkour mape možda čak i danas, znači, nismo ništa uradili, prošlo je već 6 minuta, znači, ajmo da se bacimo na posao, ajmo da posadimo ovaj ovdje i šta bi mogli raditi u ovoj epizodi? Znate šta? Ovako, imam ja jednu ideju. Idemo mi da napravimo idemo malo, nek bude i duža epizoda, nećete se vi ljuditi sigurno, ne vas, jao, jeste vi meni. Ovako, malo ćemo da osvjetlimo, dobro, da se ne vidi. Ovako ćemo malo kopati da nađemo irona, pošto nam treba da napravimo kramp, znači sve sam napravio da irona, samo kramp nisam. Ali ajde, bit će to. Ako ništa... Yes! Evo ga! Jo, koliko je... I kaže, nemoj nositi cobblestone. Kako nemoj nositi cobblestone? Si ti normalan, bre. Ništa ne smije past dolje. Taman, u knap. Trebaš da bude još, a samo 3. Ništa, ta 3 će biti dovoljno. I to će biti to za tu epizodu. Da. Šta ste vi očekivali? Vi? Zezam se. Gdje epizoda? 12 minuta. Sad probam kako da se popnem ovo gore. Naću. Izlaz iz ovoga. Ne brinem se ja ništa. Znate šta? Idemo fino da proširimo ono. I da stavimo mrkve, da postavimo. I to će biti to za ovu epizodu. Znači sam sam išao po ovaj iron. Prvo sam ga ja vidio već, pa sam onda rekao da odem odmah po njega, da ne stoji džabe tamo. Ovako, kako ono drvo fino. Znači zaputit ćemo se po još nekih stvarčica, ali to tek tamo malo kasnije. Evo ovako, znači sad nam treba dirt, a tu trebamo ići na... Sand će nam možda, ali možda trebati, tako da ćemo njega ostaviti. Dirt, kako
Idemo sad ovako malo tražiti. Pa nije ni čudno. Koliko su mi rupe pravili creeperi, to nije ni čudno koliko. Ovako. Traje mi stone hoe i stone. Ovaj stone. Da, stone hoe i lopatu. Spade, lopata. Levac. Kako ovako brzo glavno. Ali problem je to što ja stvarno koristim malo glavno. Evo ovako mislim da će biti dovoljno. Poslije ćemo ovo da proširimo. Opet se moramo zaputiti u kuću. Kuća je neobičnog oblika, to sam... Ne znam zašto sam to radio, ali ipak... Neobično je lijepo. Mislim... Ko već snima 11 minuta, tačno... Nisam ni planirao više, znači samo ovu odradimo još malo i... To će biti to. Što se tiče ove epizode. Idemo iz šalt. Uzmi to. Mogu odavde. Sad možeš, a? Imam ti mečku cijeli. A dobro što mogu odavde odmah. Sad ovo i... Sad malo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taman će biti za ove mrkvice. I ove dvije ćemo pojesti što. Pošto... Zapravo 3 je ostalo. Bravo. Znači, epizoda nije bila nešto zanimljiva, ali to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, ostavite like, subscribe, share i tako kako to već ide. Ali, ima jedna stvar što želim da najavim. Znači, sad, poslije ove epizode, znači idem da skinem parkour mapu neku i naravno da snimam. Ali ne znam kada će ta epizoda da izađe, tako da to je to što se tiče ove epizode, znači 12 minuta snimam, to je dovoljno i tako to. Ajde ljudi, bye bye, odmarajte mi se, ćao.